Ajmo u kuću za 100. Ajmo za 100, svi! U kuću! Ajmo, proka! Dobar dan! Ajmo svi za 100. Svi za 100. Izvinite. Pusti ti proku. Proka samo dolazi kad ja vežem. Za 100 svi odma. Mi dobro. Za 100 odma svi. Hajmo za 100. Hajmo za 100, gazdarice, sedi. Pozovi sve. Svi mora da budu prisutni. Suzana je nešto bolesna, molim. Svi moraju za 100. Ha? Svi za 100. Znam, ali da li je zvao Suzana i šta? Svi za 100. Pa su zvali Suzanu. Zvao Suzanu, jesam. Pa šta da nam sjedem? Sješćemo koliko možemo. Ajde. Sjedi malo za moj sto. Ajmo! Ne, nešto mi nisi navolio dobro danas. A? Poštovanje, domaćine. Za 100. Što si mi ljut, nemoj da si mi ljut. Vidim ja odmah da je ljut. Moj da si mi ljut, pomođu se da pučite. Tako nosite ja tako. Ovo znao neko je li... Sve da nam... Za 100 svi. Sjeti ođe, Zore. Ja sam Lisa. Ja? Stan, jes, majko. Skače, daj, to. Šest sam popravio, daj tu sam. Neće popravio. Evo ti sad. Hvala. Ko fali? Gde su? Stižu iz izolacije avionom. Čekaju let. Ko fali još? I Marijana. Znači, samo Sloba i Tuta. Sloba i Tuta iz izolacije, evo sad ću. Ona peru ruke od blata. Suzana. Ne peru, nego unose neke stvari. Kažem, dođu. Kaži im odmah da dođu, pa posle neka radu šta ima da rade. Krenuli su. Suzana je pozvana, ne znam šta je Suzana. Nije dobro, ali je krenula. Ništa ti mi ne. Neko ja se nije porodila. Jesu svi tu? Kako ti kažem, onda to je to. Suzana? Nije još. Suzana? Nije dobro, dolazi. Suzana, pozovi. Čekaj. Krenula. Požuri! Zorici, izmakni šerpu za trenutak. Suzana! Pa vrijedne me, zaključali me ovdje! Nemoj! Pa vidiš! Za to nisi mogao. Nekoda neko po Suzanu odmah. Pa vidi, zaključali me. Za to nisi mogao gdje. Stiglo pismo. Ne vate nos zove provoko da moramo svi za ostalo. Pa znam, ne mogu da izađem, zatvorili me ovde. Bog te video, da su normalni bre. Shit.
O, majko, Božija! Je stigla Suzana? Zaključali ste me, ljudi! Suzana, sedi za sto, Suzana. Dobro večer, izvinite, sedi za sto. Su me. Sedi ovdje. Gazdarice, pročitaj pismo na glas. Farmeri, u toku prethodne noći na imanju došlo do svađe u kojoj su upotrebljene zabranjene reči, uvrede i psovke. Kao što i sami znate, na farmi je govor mržnje strogo zabranjen. A jedan od takmičara je upotrebio rečnik koji nije primeren televiziji, vređajući i izgovarajući najgore psovke i uvrede. Kako se noćas jedan od farmera služio govorom mržnje, kakav ne možemo da tolerišemo, doneli smo odluku da bude najstrožije kažnjen. Zbog govora velikim slovima, zbog govora mržnje, zbog nedoličnog ponašanja, zbog rečnika koji nije primeren televiziji, doneli smo odluku da Mića mora biti kažnjen diskvalifikacijom. Momentalno, imaš dva minuta da napustiš imanje. Mića, zbog svega navedenog moraš odmah napustiti imanje. Molim te, nema, jebote. E, jebi ga, Mićo. Mićo, nemojte, Mićo. To je bila nekada govorica. Ma te se ne želim. Evo, jebi ga. A šta je, zbog čega, zbog? Mićo, nemoj, Mićo. Dajte džak i vam pomognemo. Poslat ćemo mi sve, spakovat ćemo. Poslat ćemo mi sve, će spakovat. Čo mi, sve ćemo spakovat. To sve ćemo ti mi spakovat. Brate, brate. Nema, kako se 22 minuta, nosit ćemo sve. Sve okej. Okej. Mane, ti sam... Pa jedi ga, čekaj sam. Pa ja sam. Šta da čekam? Hoću ja sam, znači. Čekaj. Ajde malo da mu... Dobro, da čekamo ovdje. Daj mi ti ješ, podno moj. Polako, proka da... Pošto? Koji su mišći na čizu? Da. Ajde. Spakovat ćemo mi sve. Spakovat ćemo ti mi sve, mi ćemo. Ne brini se. Ne brini se što se ostvari. Čuju dijete, to je u red. Dobro. Idem i daj. Pustite. Jedan, dva, tri. Sve će spakom ne biti. I ove gore gire, dvoje imaš crne i ove sve ćemo spakom. Spakom ćemo sve.
Šta vi tu sve tu znam ne vidim? Tako da nije prijavac čovjek s kim. Svi ovdje sam ne znam, ti ne bude prijavac. Ima, možda. Majko. Da budu ponosu. A ne, ja vezim. Ti dobar čovjek mi tjeli da zunim da sve će ne vidim. Kako je kad krenim čovjeka da spavim? Ajmo, Mićo! Evo, oblaču se, samo neću ništa. Ajmo, Mićo! Ne valja te fore da nalaziš. Ne, samo sam tada ovu ruku. Ne, na ročinu pružiš. Ajmo, moramo da požurimo, Mićo. Miki. Ajde, pobravi paru i želju. Ćao, brate. Ćao. Čuvaj se, Mićo. Mićo, vidimo se napolju, svi. Čuvaj se, Mićo. Ćao, Mićo. Ajde. Gdje može, že? Ćao, Mićo. Kralju! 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 Drž se, Čomi! Sučo! Drži se! Ovo ne zna koliko sam sviđa. Na nacionalno nisam bilo tu. Nije rekao za Turke. Pa ljudi, bre, alo, ljudi. Pusti, nećemo tamo. Brate, ovo ti je... Evo, bre, pričam neke stvari. Ja sam to rekao odavno. Ja sam čovjek u produkciji, ja bi to... Pusti mi, nemoj. Ja bi to odavno sankcioni. Odavno. Ja bi prvi okrenuo kanal. Ne, nego kažem ovako, mislim, šta to, realno, brate, tako moralo da bude, sam je znači. Ali ovo ne dokad, koliko smo svi mi vezani, ovdje na jedne za druge. Svi do jednoga, brate, svi smo od noga. Mnogo je, brate, bez ovo. Da, okej, okay. Aj, neću plaći. Okej. Okay. Evo, samo budem ljubav. Znam. Da, zna. Čekaj, zavzaj. Evo im šou sad. Evo im šou, pa nekako ga praviš. Danas smo pričali, ne mreš sovke količinom. Zajebalo ga jedno što je pregovorio s njim. Jasne. Ne mreš se psovke, ja mogu tebi prvo... Preko 60% stanovništva. Znaš ono preko... Ne kažem da ovo njegovo nije i tako dalje. Ali shvatate poentu koliko je ona njega više izludela? Meni kad kreneš kao što pišu pismo, kad mi se neko izvini, ja se izvinim, bre. I mi smo bacili kosku jedan drugom, pa rekao ti. Rekao mi, da. I družio mi ruku sad. Ali on je jučer vređao po nacionalnoj osnovi. Mu nisam te reći, ja stavljam ovo. Nema našto za ručak. Ti nemam za. Jul, kad se dvoje rastaju, oni zorom, koji danas dan? Jebote, koliko što kaže Marko, koliko si ti vezan za nekog ovdje, jebote, nebitno koga. A vidjeti što je za mjesec dana. Pazi, nama će ovo sigurno da fali. Neće nam biti normalno. A šta? Kako ne? Znači, ovo navikao si na kakav god bio, ono. Ali ljudi, mislim, možemo pričamo sad neke priče, nešto.
ali svako odgovara za sebe. On je rešio čovjek da se tako ponaša. I to je to. Ja, to jest. Ali ja, gledajte, ne mogu, ja sam u jednom rekla, nemoj, molim te, to zbog sebe da radiš. Verujem. Ja da sam kući da gledam to što on izgovara svaki dan. Pa ti si gledao to na stopi. Da, meni to nije prijatno, ljudi. Ljudi menjuju kanal, znači oni koji gledaju. I svi se vjerojatno pitaju šta, a šta ovde radite s njim? Da ga vežu, stolik, ne može. Apsolutno, ništa. A on je rešio da takav bude. Ali do ponoći. I baš je, znaš, više prelazi sve granice, znaš, tolerancije normale. Normalno, brate, sve ovo ide ljudi, dok li to pričate o tome, ovo ide 24 sata. Znam samo do ponoći da jeste. Zato te pitam. Ne stiže se, ali... Zato što nije direktan, fali 5 sekundi. Brate, on kad krene bip, traje pola sata. Nešto što... Rukuju, rukuju. Oni koji putuju. Da, da, znači... Do sinoć, samo malo, ja sam počela. Do sinoć, dok nije, on namerno stane kod svog kreveta ili kod dedinovog i urla da mi bi probudio. Jednom, drugi put, peti put, stoti put, ej, 80 dana isto radi kad god ukažemo se prilika. Ja čutim. Ne, stvarno, stvarno. I svi čutite. Ali po sobi. Ne, ja sam... Ja sam, znači... E, onda sam ja sinoć namerno uzela... Kad je Golubovićka rekao, ona je najgrađe reči izvela se i rekao, čoveče, nemoj zbog sebe, jebite, to da radiš. Onda sam ja sinoć uzela kesicu pivra i nastavamo na patike, mislim. Šta je to? Ti znaš, ako važno, sad sam trekla... Malo onako potresla na patike bibera. I on skočio, ja reč nisam progovorila, on je meni izgovorio seriju psovki neviđeni. Ne, on sad izlazi i kaže, ja sam Srbin, što smo Indijanci. Ja se sjećam kad su meni pozvali. Ne, sinoć, što se tiče njihove svađe je... Sam pozvala ovde na tebe. Pretarao čovek je. I rekla, mi će se to super. Svađa je ovo... Što je zajebano? No daj, ne zviđam. On me pretvara u daru i meru. Ne, da ga izdoraš te reći, znači zbog samog sebe. Javna advokat. Iš lepo ti kažem. Daješ mu prostora, treći put... Ja sam zvala moju advokatsku kancelariju da reaguje. Čekaj, ja sam ušla dva puta u sobu, to je tvoja stvar. Ali ti s njim se miriš. Ja sam pružila ruku, Zorice, jesam. A šta to znači pružiti ruku? Da mu daš prostora da ti opet uvređa? Ne, rekla sam Miću dalje i dosta. I sam meni rekao, Jelena psovki je dosta. Ja kažem, ako je tako, evo ti po 101. put onda. Znamo, zašto je to? Ja sam sinoć, kad se vas zove svađala, rekla, mi smo Boranija, oni su ti i... Brate, idem iz kuće, šta ću? Ja sam razmišljala da li da vama kažem, aj sad vas dvoje, izađite i tamo pričajte to što pričate. Dajte dasku. Ne mogu ja nikog isterati. Stavi na sredinu, Saro. I jutro su svi prokomentarisali. Jebili, sad se mirite, sad se... Znači, ne na krvi nož, nego gotovo ubit će neko nekog. Pa ja sam iz tog razloga istružila večito ruku. Zorici sam to bilo objasnila. Daj, paš će krv. A tebi sam bila... Kad si ti meni govorila, popričala sam se na mene, na Romano, na ovo. Ja sam rekla, ne mislim, Zorice, tako paš će krv. Zvidila sam jednu ovdje sad za ruku. Pa što meni prijavljaš, ljubavi? I ja kažem. Izvadi još žuti, jedan taj. Izvadi još sokova sad. Ja kažem, bolje da pružim ruku nego da padne krv, embe, on juče meni brata dira. Neću da razmišljam da sutra ga moj brat sačeka na ulici. I ja lepo mu pružim ruku. Znam, rekao je meni malo pre da ste se pomirali. Ja mislim, pogotovo sutra mi je slava, pa mislim, ne hrišćanski slavim slavu i da se ne pomirim, ne razumem. Ako mi pruža ruku i kaže neće više, po 101. put. Pa sako bi to uradio. Apsolutno. I on je meni samo rekao, a ti ako imaš nešto sa mnom, izvedi mi i reci mi. Ali ja sam 100 puta ušao u komunik s tobom zato što ti se posveđao, zato što kad ti nisi pričala s divnom zbog divne s tobom, a ti si se svađao štitići i druge ljude. To mi je lepo objasnio, razložno preko dana. I kaže, Mićo, nemoj psovke da koristiš, jer nećeš, kaže, neću, to je moj ventil. Ali sam ja danas pozvala advokatsku kancelariju da ozbiljno reaguje. I očigledno je da je reagovali ili publika ili advokatska kancelarija. Sama. Ja sam kažem 4 puta. Pa ili publika.
popodne uveče pa jednom da zaspijem. Pa znaš, kako me pazim u nekim situacijama. Pa da, je reakcija novina Republike. Ama kogod je ovde bio i borio se, znači žao mi. Žao mi. Ja još sam preža preko sve. I kad ode ovako, a kamo, znači, bežanje, znači žao mi jebote, jer smo se mi borimo ovde za nešto. I uopšte nije jednostavno izdržati ovo sve. Prvenstveno što je mnogo dobar čovek, mnogo kvalitetan čovek, nažalost je trošio takve reči na određene ljude i te kako od njega imaš da naučiš o istoriji, o ovo. Nema temu koju ne zakačiš, ti nas samo da popričaš koju ne zna. Te edukuje čovek. Kad je pričao o istoriji, ne zna li je bila Romana tu. Mi smo se okupili, mi smo svi upijali o politici. On je zanimljiv, puni iskustva čovek, znači ima 50 godina, puni iskustva, kad imaš iskustva, imaš o čem da pričaš. Svataš? Tačno. Drugo je kad neko, znaš. Meni je kao otac bio ovde, zaista. Absolutno sve zna, ali ja sam ga onda povukla. Napolje rekla, mi će nemoj zbog sebe. Naš familija da mu manje. Nemoj zbog... Šta ti, znaš, ti je štitiš? Sad rekla, neću mu nikad više reći. Sinoć sam ovako sedela, sedimo, Marko, ja, vi ste bilo sve. Ko, da li da nešto kažem? Bude li mi još jednom rekao pokušaj ili nešto? Dakle, ja bi ga, znači, ono, ne znam. Mislim, sigurno bi ja odreagovao. Mislim, ne bi, bukvalno ne bi, sigurno fizički. Da. Nego bi izašla iz kuće ili rekla, mrš bre napolje sad vas dvoje. I on rekao, ma neću da reagujem, ja sam samo otišla. Izašli smo svi, izašao brate. Izašao Ivan, došao Edin, po Ivana, Ivan došao. Svi smo bili izašli. Još je krenuo, no ajde, opusti se, rekao to ono njegovo standardno, međutim, onda Ivan izašao i vidio. On nije bilo standardno, on sinoć. Da. Znaš, ono je bilo sinoć na granici da pređe na nacionalnom nivou. Ovo mi neko donio vode, treba bi vas na vode, sama Ivan izašao.